meseca, ovo je prva trudnoća, kako se osjećaš i sada si prestala da radiš, da li napokon imaš vremena za sebe? Trudnoća jeste prva, ali mi je onako sve super prošlo, hvala Bogu, sad ulazim u 9. mesec, uskoro za neki dan. Pa prestala sam da radim pre mesec dana, radila sam ceo 8. mesec skoro i osjećala sam se super. Otišla sam u pravom trenutku, sad uživam, imam vremena malo i da se odmorim, malo više da čitam i tako. Pa pošto i dalje radim, odlično se osjećam. Mislim da sam odlična trudnica, svi me hvale da ne osjećaju moju trudnoću. Jedino je moj Nikola malo osetio, to mu se evo javno izvinjam, prvi period onih mučnina. Osećam se sjajno, bukvalno kao da nisam trudna, znači nemam nikakve simptome trudnoće, niti mučnine, niti umor, ništa, znači uživam u trudnoći, eto. Pa iskreno meni stvarno bilo sve jedno. Ja sam želala kada je prva trudnoća bila u pitanju da bude devojčica, onako što se kaže, da ja imam sebi devojčicu, a posle kako god bude. Međutim, ja sam baš onako zadovoljna, ne znam baš da li je tata zadovoljan sa tim, ali obzirom da je Helena jako zaljubljena u tatu, mislim da mu neće manjkati još ljubavi i kroz neku šalu mi je rekao, ne znam ko će tebe voljeti, da ti kupi neko morsko prase, neko kuće, da te neko voli prosto, pošto su devojčice zaljubljene u očeve i Helena je živ primjer, a verujem da će biti i beba opčinjena tata. Porodica Buzurović poznata je kao Batman porodica, znamo koliko svi volimo Batmana. Hoće li nova devojčica biti neki super junak? Mi nismo Batman porodica, nama je tata Batman, ali to ne sme da se zna jer se čuva njegov identitet, ali među nama, pošto za story možemo da kažemo, istina, čekamo novog super heroja, njeno ime se već zna, ali opet ne smemo da otkrivamo zbog oca. Ali si možda išla na neku jogu za trudnice, škola roditeljstva, si posećivala neke takve kurseve? Nisam, zato što sam cijelu trudnoću radila i onda sam bila posvećena poslu i u nekom slobodnom vremenu sam se uglavnom odmarala, tako da nisam imala vremena za to. Ne, probala sam pre par dana jogu za trudnice, ali nešto to nije moj fazon. Ja volim malo jače treninge i s obzirom to da sad ne bih smela ništa onako suviše agresivno da treniram, odlučila sam se da probam tu jogu, ali nisam taj tip. Prosto nisam joga tip, ja sam više tip za pokret. Idem na neke vežbe, sad sam napravila malu pauzu jer su mi jako dosadne te vežbe, ja sam jako energična, a sad ću se vratim pošto imam mesec dana malo jače do porođaja. Da li si se možda uplašila samog porođaja? Još uvek nisam, ne želim da razmišljam o tome. Kažu da priroda to sve lepo uredi i da baš taj strah negde stavi po strani. Činjenica jeste da se raspitujem stalno kod svih koji su kroz to prošli, ali nemam neki sad poseban strah. Imam dobrog doktora i u njega verujem, tako da nadam se da će biti sve ok. Nema tu straha, to nas sve čeka, tako da nadam se samo da će biti mnogo malo vremena da se uopšte pripremim za to što će da nastupi. Boli pa boli. Plašim se, to mi je najgora stvar u cijeloj trudnoći. Sve drugo mi je super, a taj porođaj i sama misa da ću se porađati je onako prilično strašna. Ali preživajući kako druge žene, tako ću i ja. Da li možda kao trudnica imaš neke prohteve, da li si malo razmažena? To me često pitaju, ali evo, moj muž može da vam potvrdi da nemam apsolutno nikakav prohtev, čak me teraju da jedem. Isti mi je apetit kao i ranije, tako da, eto, nema nekih prohteva. Jedi mi se kuvani kukuruz, zar ću morati da sačekam. Drugo stanje jeste, kaže se drugo, ali po nekim savjetima lekara i iskustvima, žena treba da se ponaša onako kako se osjeća, jer trudna žena je najjača i najzdravija u tom trenutku i mislim da su možda malo i lekari krivi što se prema trudnicama ljudi ophode kao da su one bolesne. A trudnice su u stvari najjače, tako da tako je treba da se i ponašaju. Kako se Nestor pripremio na dolazak nove bebe u kuću? Pa ja Nestoru svakog dana govorim da je u stomaku beba, ali on to ne razume. On samo vidi da je stomak čudnog oblika i ono što je interesantno, svako veče insistira kad ja zaboravim da mi maže kremu za stomak, jer je to njemu jako zanimljivo, pošto ako uzme i maže po stomaku zajedno sa tatom. Tako da eto, ako nije svestan da dolazi beba, ali svestan da mama ne sme da ima strije. Da li je Helena navikla da će dobiti brata ili sestru i da će imati novog člana porodice? Pa u principu jest. Imali smo malo onako nekih problemčića u početku, zato što je ona navikla da je sva pažnja usmerena na nju i to je prosto negde normalno, slušajući druge majke i tuđe iskustva, jer ona sad ima 4 godine i nije više toliko mala, jako je svesna.
ali ima neke oscilacije. Danas je recimo raspoložena, a sutra već kaže ja sam se u stvari samo šalila, ja ne želim brata i sestru, nisi me dobro razumela. Tako da mislim da još uvek onda nije svesna, ali kad beba dođe kući, kad ona shvati da beba tu ostaje, da ne ide nigde, da to nije igraonica, onda će se navići. Dosta! Bravo! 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 Ej, kako se gleda! Ajde, sad se porađamo!